Znate, baš je teško. Stop recording. Čuo sam te od pre kilometra. Jer jesi dole još? Dole sam te čuo na računici, nisam te vidio, ali sam te čuo. Jes? Dobar. Ti? Ok, evo usto, rasanio se. Ide malo za dušu da se vozim, pravo da kažem. Tako. Sada gradska vožnja i međugradska vožnja 4,1. Tako da sam zadovoljan baš. Znači 3,5 litre potrošnja između 100 i 120 benzine na otvorenom putu, to je top. Možda je nekome ružan, nekome nije, neki kažu da mu fali kromozom i to, ali vrate... Reci mi gdje mi idemo sad? Idemo kod Neše? Idemo kod Nenada, NFC-a, pa ćemo onda posle njega kod Janka. A Janko ima šta? Ima novu NC 750 i skoro je uradio preradu onog Unitra. Z750 Unitra. Znaš kako dobro izgleda? Lepo izgleda, vidio sam na fotkama, par fotka sam Baš, vidio. jedva čekam da vidim uživo kako je to odskočno. Oba točka 18-ica. Evo napred mi je Mitac gume. I? A nazad neka Battle nešto, ne znam ja. I šta kažeš za Mitu? Pa brate, ne znam, nemam Čekaj, osjećaj. Mitac, je li to Sava? Da. Nemam neki osjećaj, ali mislim da ja kada bih kupovao nove gume za motor, da bih ja dao dinar preko, makar bio i duplo dinar preko i kupio neke gume koje su dokazano meke. Možda sam ja samo skeptičan za takve proklizavanja i padove. Ne. Ali iskreno ja kad bih kupovao ne bih uzeo Mitas. Evo, ova ti je guma stara 2 meseca i kad je pipneš na dodir baš je meka. A vidjet ću kakva će da bude za 2 godine. Daj da pozovemo Diku, on se javi na kacigi da vidimo. Dika nam pozove. Meni čini da je malo više danas bilo sporohodnih mašina na putu nego inače. To ti uvek. Proleće i jesen. Ajde, prošli korona. Kakve korona bre Ajde nam jebem. sada objasni ove... Ma to je mikrofon. A gde ga uključiš i zašto? Uključim ga u telefon da bi imao dobar zvuk, normalan zvuk motora. Aaaa, da. Tad sam najranjiviji. Kad si steo prvi put na motor posle pada? Posle koliko? Pa jedno 5 meseci. I kako je to bilo? Si osjetio neki strah, jesi bilo šta nešto vezano? Pazi, bio sam stvarno malo zabrinut kako će da mi posle toliko vremena da mi dođe vožnje motora, ali... Seo si na svoj, popravljen svoj, jel? Da, na svoj popravljen, nisam ni jedan ni drugi motor seo do tada, ali bukvalno posle par metara kao vožnje bicikle došle tu. Ne, samog straha u vožnji jeste, malo se nešto pojavilo. Daj mi još jedan Malo nož. slabije ulazim u krivine, koči malo ranije. I sad? Da. Sad ne znam koliko je to do nekog mog neiskustva ili što se to zapravo desilo, pa, znaš, meni u glavi uvek se prevrće se snimak, znaš, kad god je neka jača krivina. Tako je. Prođe mi šta je bilo, naš, pre i kao ajmo malo da usporimo, bolje da uđe sporije nego da probam da isforsiramo. Da li misliš da si tada pao zato što nisi vozio svoju vožnju, nego si jurio tuđu? Tuđi tempo. Malo je sada ružno okrivljivati druge za neke svoje greške, ali... A ne da ih okriviš. Tebe ja okrivljujem da si vozio tuđi tempo. Nisu oni krivi što voze svoj tempo. Tako je. Nego da li si ti pao zato što si vozio tuđi tempo? Činjenica da su oni meni pobegli bili i da ih više nisam video. Jedno, 2-3 krivine su mi pobegli, pa sam, znaš, pokušao malo da stignem tempom. Da li, znaš, daleko od toga da mogu da kažem da je to, hej, ja sam išao s njima, sad zbog njih sam pao, razumiješ ono. Ne, daleko od toga. Sam si kriv. Apsolutno, za svoje postupke odgovorni smo sami, znaš. Tako je. Moje pitanje je samo da se loše ne protumači. Ja nisam rekao da je neko od njih, da je neko od njih kriv, nego da je Dika kriv što je vozio tuđi tempo. Sad kad smo se vraćali sa Rudnika, ja sam tek uzeo BMW, to mi je bila prva vožnja van grada. Znači imao sam 2 vožnje tu po Beogradu. Oni su svi udarili po gasu, vozili 140-150.
Ja sam ostao, brate, poslednji. I vozio sam 80, 90, 100, 110 svoju vožnju. Stigao sam poslednjih u Beograd, možda 20 minuta ukupno razlike. Je bila policija? Ne. Se dogovorili? Tražili su mi previše para, pa sam išao na one europske izveštaje. Tebe to košta nešto za osiguranje ili... Pa još uvijek nije došla registracija, pa ćemo da vidimo kad dođe. Ja verujem će biti možda jedno... Koliko su ti tražili para? Tražili su mi 150 evra, ja sam njemu oštetio prednju felgu. A Rumun, jel? Da. Rumunska crvena dačija. Sećam se kod... A cela dačija košta 150 evra. I letovanje. I gratis rezervoar. I oštetio sam mu tu prednju felgu, čeličnu, i zagrabao sam mu prednji branik malo naš. U suštini ta polovna felna, 50 evra, farbanje... 20 evra je plafon, nova čelična felna komedija 20 evra. Ne, to vidiš. I on je mi tražio 150 za to, pazi da mi je tražio 100, izvadio bi mu na licu mesta. I jedno i drugo, jel? Da, kaže za štetu, moja muž misli da to treba 150 euro, ja rekao, tvoje muž će da dođe sa mnom da potpiše plavi papirić, znaš, Mada mi je u svakom slučaju više odgovaralo nego da izlazi policija na uviđaj, zato što ja mislim da bi dobio i neku kaznu. Da, ja sam izašao iz krivine i kad sam pokušao da ga... A čekaj, ko je bio s tobom? Neša i? Neša i Dobar su bili samo. Pazi, oni su vidjeli da mene nema i odmah su se vratili, bukvalno nisam ih ništa mnogo čekao da se vrate. Ali dobro je pao, pustio je motor iz kotrlja da se ništa mu ne odbilo. Znaš, u trenutku kad sam tad zašao malo u tu drugu traku, kad se pojavila taj crveni đavo, ma sam napravio malo grešku, krenuo po prednjoj kočnici i krenuo da ga slomim još. Kombinacija koja zapravo ne može da se izvede po zakonima fizike. I znaš, krenuo je onda pada i... Šta bi sada drugačije uradio? Trenutak u sekundi izrazmišljaš toliko stvari da je prosto nerealno si mogu toliko stvari da pomisliš za tako kratko vreme. Ja rekao ako ga ne pustim, ja ću da podletim pod auto, da ja puknem glavom auto, bolje ja da pustim motor, padam, i dok sam padao kroz glavu prolazi, ja ću da se otkotrljam, da ustanem ništa. Da li je, na primjer, da si mogu da budeš svestan 100%, da li je bila varijanta mogućnosti da prođeš tu krivinu tom brzinom, da ne pređeš u drugu traku i sve ostalo? Si prebrzo ušao? Ko će ga znati? Neće niko. Ali jel misliš da bi mogo nešto drugo da uradiš? Jel sad kad premotaš unas, jel misliš da bi mogo s druge, s leve strane da odeš automobila, je li imalo prostora tamo? Nije išla bankina. Bankina? Ja znam tačno tu krivinu, to je pred granica, ona desna krivina, ona nizbrdo pa desna. Bukvalno kilometar pre granice. Sad, ja mislim najveći problem je tu bio što je to krivina u desno, koja meni ne leži, u desno i što je u nekom kontrapadu sam taj asfalt, on vuče ka s polja. Ja kako sam ulazio u krivinu, ono me izbacivalo sve više i više. U suštini tu je samo bilo da se spori uđe u krivinu. Još paradajza, matori. Vozili smo se na Fruškoj gori, onaj Fruškogorski venac, ona gore je nova ulica. Gore je sve hladovina, ali tako beše? Aha. I kad se vozimo, znaš kako je ono novo, skroz po vrhu, sve novo asfalt. Pre same raskrsnice Iriškog venca. Da. I vozimo se nova ulica Milina. Čekaj, a idete iz pravca Novog Sada ili iz Beograda? Iz pravca Beograda. Aha, to ono uzbrdo ono. Da, uzbrdo, oni super put, stvarno se vozi. Ono je super, nov put. I vozimo se Milina. I ja gledam Diku, ulazimo u krivinu koja je blaga, ništa oštra krivina, ali je ta što i on ne voli, te krivine što on ne voli koje su nizbrdo. Gde imaš opadanje u altitude, kako se kaže? Elevacija. Nivelacije, da. Znači opadanje u visini, ide nizbrdo i još u desno. I ja idem, jesam ja TDM-a vozio, jesam? Ja idem i ja gledam pozadi, nisam puno oborio, nismo brzo nišli, gledam Diku u levom retrovizoru, njegov motor ide ovako za mnom i u jednom trenutku njegov motor ide ovako za mnom. Stiže ga zadnji točak, stiže i mene. I ja pogasao i on pogasao i izađemo u bojicu. Proklizam i zadnji točak, tu je bila greška. Izgubio grip pa vratio grip, dobro nisi pao. To je, da. Znači, to je onaj high side, to je high side. A tu znam kako sam grešku napravio, tu sam ušao u višem stepenu prenosa nego što bi trebao. Tipa treba sam u trećoj, ja sam išao u četvrtoj i... A u tom smislu višem stepenu? Znači u manjem broju obrtaja? Da. Ide pitanje za Vojislava Savića, Vojislav Savić, kako predsjedničko ime i prezime. Predsjednik Vojislav Savić je danas izjavio da će biti otvorene granice samo za letovanje sa sponzorušama, nikako sa ženama i decom. Slušaj sad, na koji način tebi može da pomognu one vratolomije koje sam te ja gledao ispred mene da radiš? Kad si uzeo
i sa jedne strane nogu desnu prebacio na drugu i celu težinu si prebacio tela na levi nogostep. Nije tačno, Šta da je dobro. puko? Aha, nije dobro, ja sam to vidio kako se ti prebacio. Šta da je puko nogostep kad se to radi? Da izgineš? Koji? Levi. Ja sam na 2 u tom trenutku. GoPro power off. Ja sam sad i sniman. To si uzeo. Ćao, Voja. Dan, Vojo, drago mi je. Izvoli. Reko nešto, nemoj da pucate iz ovoga. Ne, Da pomeri motor odmah. to je to je čisto da se zna da je to buka. Ajde. Dođi, vidio. Nema ništa, sve suvo i čisto. To je pošto. Da ti kroz grad, to vozi ne znam koje sve policije, da ti ideš prvom, bre, on ne može drugom, prvom na pola kvačila, ja gde god da idem i ja nisam umeo. Nisam mu dao vremena da se sviknem ja na njega. Ne, i kad se navikneš mora prva i druga u grad. Meni je odmah Ja za bilo. skretanje 90 stepeni bilo koja raskrsnica uvek moram da vraćam u TDM u krug. Ja sam morao uvek da vraćam u krug. Sve u svemu 4 klipa i 4 klipa. Ne, 4 klipa je 4 klipa, V je V, Twin je Twin. 2 točke su 2 točke, koliko god klipova da ima, nemojte tako. Ne slažem. Ali, kako se zove, ali nije, mislim, on očigledno, na TDM-a treba čovjek da se navikne malo. Evo, može kaže Marko. Ja sam obožavao taj motor, on jest imao mane, ali za mene je TDM imao više vrlina nego mane. Dobar je TDM, nemoj da si mi smore. Ne, ajde, ovdje. Ljudi, ja kažem da od RD-a nema boljeg motora, može se priča ko šta hoće. Od one motorne testere, to ona štilka, motorka, a? Izvoli. Sa jagodom. Koliko si rekao da imaš kila? 94. 94. Šta je ovo ispred nas, Voja? Za neupućene, ako bi mogao da objasniš. To je Tomos Apen 4. Kad bi videli kako to pali, da padneš na dug. Jer znaš da vergla sam dok ne upali. Samo pipneš šta ste. A što mu je skočilo? U redu je, to je tako meka. Tako treba. Nije ovo nešto u redu. Ovo je prazan hod. Nešto mu ne valja. To je to. Pogledaj boja kako se sija. Nešo, hvala ti koji uvek na vremenu i na društvu. Prijatelju, hvala ti na soku, pogotovo i kafu. Ako ostaneš na nekom YouTube snimku, nemoj da se ljuti. Kad ti namontiramo. Trebao sam da se dognam. Kad te nešto namontira, Voja. Treba se očešljaš. Trebao sam malo. Miris mehaničarski radi. Mekanik. To si celu zimu pravio. On ceo deluje kao nov, brzo. Ali je jako kvačilo. Mnogo. Kako mašinerija? Jedino što mene tu zove kako to registrovati u našu smrlju. ono navuče napred i ima i rep navuče nazad na ove neke šipke, evo ih ovdje.
Navuče rep, navuče ovo... Rekao mu izad spakom na motoru stoji. I navuče rep i to i ode i oni ga slikaju tako i registruju i onda skine i vodi. Ovdje ima membrana. Kako stiskaš ono, Ovdje ima da znam membrana. koja radi gore dole. Koja radi gore dole, šta je To li? si priča nešto. Kad počne da počneš, on počne da nabija vila. Dizel gas nije. Super izgleda to, čovječe. Hoće da ga prodajete, znaš, ako budemo imali neko... Vidi, ovdje tablica. A? Neće, ne brini. Ovo ga opalilo, a? Da, sad je slodalo dve parče dole. Ozbiljno? Pa da, jedno ga ispod toča, samo otišao na drugu stranu. Gde bre, Voje, šta pričaš? Motor nismo tu ni 3 minuta. Brate, Baš je teško. Pazi, još je on to vrlo udobno napravio. To ti je Kawasaki GPZ 750. Unitak. 84. Ali sedište udobno. udobno, da. Mekano lepo. Si ga ti radio? Da, Koliko dugo? od septembra. Sad svetlo, retrovizor, migavci, sve to AliExpress, jel? Da, stop svetlo. Samo da li dobro. Blatobran prednji. Kina isto, a reci mi rep... Rep je prepravljen. Da, vidim da je prepravljen, nisi ga, sačuvao si mu ovaj deo, nisi ga stavio da bude kao Cafe Racer, klasičan. Ne, više uči na scramblere. Pa to. Pa ne znam. A čekaj, reci mi jesi sve originalno na njemu, njegovo? Što se tiče motora, što Da, se sve. tiče karburatora, Sve je originalno. sem izduva i elektronike. Sve je originalno, cijela mehanika, izduv je isto kineski. Ali inače i njegov original izduv je Sebring, koji sam sačuvao, samo što je ružan bio, ali original je Sebring i grani izduv je... A reci mi, rezervoar nisi prepravljao, nisi? Ništa fabrički. Si sam farbao? Ne. Ali znaš koliko je sati potrošeno? Znači cijela zima je tu radio, ono, 400-500 sati aktivnog rada. Znaš što ti idu brojevi neki? 008. Sad bi ti nešto rekao.